Odakle? Iz zatvora. Ja sam 4 puta bežao iz različitih zatvora, ali to nije tema ove emisije. Ja sam izuzetak koji potvrđuje pravilo, ne računaj mene. Ova država zadnjih 10 godina od kako se ja napolju ponavlja na svakom skupu da se pojavi neko od zvaničnika, bilo kakvi, kaže, ovo nam je jedini 100% resocijalizovan. I odmah postoji pitanje da su vam ostali, šta će vam toki vaspitači? Čekaj, stani. Kako pobegao, brate? Gde si pobegao? Pa, na razna mesta. Zadnji put, recimo, kad sam pobegao iz Mitrovice, uhvatili su me u Bosni. U koliko dana je prošlo? Pa ne, par meseci. Koliko? Par meseci. Par meseci. Pazi, to je duga i komplikovana priča. U to vreme tamo ima neko... Možeš da ispunjavaš sve uslove za izlazak u poluotvoreno, ali mora i da platiš. I kraj priče. I naravno, ja plaćam, izlazim i to je sad kao super, u poluotvorenom si. Niko te ne zeza puno. Sediš uveče, piješ kafu, gledaš nebo. Možeš da ideš 2 dana mesečno kući, sve super. Međutim, promeni se garnitura. Aha. I sad ovi novi hoće da vrate ove ako ne platiš i njima ili svejedno hoće da vrate, da dokažu kako su oni fair. Razumeš? I ja uzmem i zapalim. I tako 4